Drama u pušionici dalje traje. Filip car ne može da se smiri, a Dalila Draković ne razume zašto se on tako ponaša prema njoj. Prethodno su raskinuli, nakon njegovih uvreda i ljubomorne scene koju je napravio zbog Dejana Dragovića i Stefana Karića. Ona hoće da izazove agresiju u meni, ako ne, staneš odmah, polomiću ova stakla, rekao je car. Neću da slušam uvrede, odgovorila je Dalila. Meni neke stvari stvaraju filmove, ja ovom odnosu hoću da se predam 100%, nastavio je Filip.